Tradicionalno Srpska nova godina se proslavlja, odnosno obeležava 14. januara po Gregorijanskom kalendaru, a 1. januara po Julijanskom kalendaru. Kako su Srpsku novu godinu dočekali Lazarevčani, mogli smo samo da zaključimo iz razgovora sa njima. Pošto je baba matara, ona dočekuje kod kuće uvek. Meni je to uobičajeno, nema problema jer nema okupljanja, nema ničeg, deda i ja smo sami i to je to. A deca za svoj račun u kući. Lepo, i još recite mi samo kako, šta očekujete da u ovoj novoj godini neke lepe želje da vam se sve ostvari? Deca budu živa i zdrava i mi sa njima koliko možemo. Pošto su stari običaj u našem narodu da uvek od pečenice, od Božića ostane, pa se neki deo ostavi za Srpsku novu godinu, je li to slučaj bio sa vama i vašom porodicom? Da. Jeste, šta očekujete da u ovoj godini bude na dobro, što kaže vama i vaša porodica? Valjda će proći ova luda korona. Pa u kuću, u krugu porodice. Je li bilo veselo? Televizor. A kakav je bio program? Odličan. Šta očekujete? Lepo što je ono staro malo vraćeno, bolje nego sadašnje. Šta očekujete da u ovoj godini, što kažemo, procveta na bolje? Pa valjda će da nas prođe ovo korona, da mi svi malo živnemo, pogotovo mi penzioneri, mi smo u zatvoru. Nema nam druženja, nema nam ništa. Kako si dočekao Srpsku novu godinu, s obzirom da nas ovako malo smo stešnjeni, što kažeš? Pa odlično, imali smo neku šetnju tu oko grada, neka ekipa je se skupila, prošetali smo oko grada neki 18 km, popili malo rakije, glali vatrovet i kući. Kod kuće porodično, običan ručak. Sve se potrošilo, posla nemamo, kao što znate, radnici se otpuštaju, katastrofa. Kući porodično, šta imaš, što jedeš, šta nemaš. Lezi u krevet i spavaj, šta radi? Virus vlada, znači svako svoje kući, nema odlaska nigde kod nikog, sedi i ćuti. A šta ste očekivali na televizijskom programu, što se televizijskog programa tiče, da li ste zadovoljni sa onim što je emitovano? Pa znate kako, ja odbegavam da gledam televizor, jer sam u takvoj situaciji, znate i sami da ne ponavljam, da se ne ponavljam, da ne pričam. Šta ima da pogledaš? Nema pogledaš ništa. Već i to je virus, već i to je COVID, već i to je ovako, već i to onako. Pravo ti kažem, nisam ni gledao ništa naročito. Što se tiče praznične trpeze, je li bila onako bogata? Ili... Ovo što je bilo za Novu godinu i Božić, ovo ne, onako, običano. A kako reagujete na radno vreme što se tiče restorana i kafana? Znate šta, s obzirom da je ovakva situacija, možda ne bi ni ovoliko trebalo da radi, ja bar tako mislim sad. Neko vjerojatno ne misli, žao mi je tih ljudi koji drže te restorane pa ne mogu ili da rade, ali s obzirom da je kakva je situacija, onda ne znam šta da kažem. Srećnu novu godinu vam želi ekipa televizije Pruga u ovim jutarnjim hladnim satima.